A sada u nastavku o sportu, naša džudistkinja Nadežda Petrović nastavila je odličan niz sjajnih rezultata i posle zlata u Berlinu na takmičenju u Rumuniji obradovala je sve ljubitelje džuda u Srbiji sa još jednom zlatnom medaljom. E, to je povod da ovog jutra pričamo sa njom i njenim trenerom Vladimirom Jovičićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Pre svega čestitke oboma na zaista sjajnom uspehu. Niz se nastavlja. Nadežda, kako su tvoji utisci sa ovog turnira? Pa, čim je zlato, ja sam zadovoljna. To je to, da. Da, i sada čekamo evropsko. Kako su ti ovako borbe? Imale si 4 borbe, obe vrlo dominantno, od samog početka do kraja, i to su dve bile i ponom, ako se ne varam, je li tako, možda druga i treća? Pa, sve su bile i ponom u Rumuniji, ali ona... A sve su bile, dobro. Inače, važi za najslabiji taj juniorski kup. Tako da smo to negde i očekivali. Dobro, svakako je to uvertira, je li tako, za evropsko prvenstvo za koje već i vi krećete pripreme danas, ali evo da vidimo, Vladimire, šta vi kažete, kakvi su utisci sa ovog kupa? Pa sa ovog poslednjeg kupa svakako prvo mesto je i bio cilj. Negde ste osvojeni 100 bodova, je tako, sve 4 pobjede, to je bilo primarno. To nam je, zato smo i došli. Bilo je glavno da osvojimo 100 bodova, da se ona dobro rangira na svetskoj juniorskoj rang listi, da bi žreb za evropsko prvenstvo bio povoljan po nas. Zato smo i došli tamo. Cilj je bio prvo mesto, 100 bodova, i da se borbe, ako je moguće, što pre reše u Nadeždinu korist, što se i desilo. Jako je dobro kad odete na neki turnir, imate plan i plan bude ispunjen od početka do kraja. Da, pa vi vaš plan dobro gurate, što se tako, ako tako mogu da kažem, napred. Sjajni rezultati u prethodnom periodu. Nadamo se da ćete tako i nastaviti u narednom. Evo, sada malo više od mesec dana ostalo je tako do evropskog prvenstva. To je ključno, na pripreme se kreće. Kako će izgledati pripreme, na šta ćete se bazirati? I gde idete na pripreme upravo sada? Pa mi smo već u tim pripremama, a sada idemo u Karataš, naš trening centar kod Đerdapa. Kada se vratimo iz Karataša, bit ćemo tamo 7 dana. Kada se vratimo iz Karataša, idemo u Mađarsku, u njihov olimpijski trening centar. I tamo smo još 5 dana i ostaje nam 10 dana, otprilike, do odlaska na evropsko prvenstvo. To će biti u Finskoj, tako ove godine? Finskoj, Vanti. I ja mislim da smo, ne mislim, nego mi smo odradili sve što smo planirali. I na takmičarskom, i u takmičarskom delu, i u pripremnom delu. Sve što je do nas, odradili smo kako treba. Eto, ostaje to glavno takmičenje da jednostavno završimo ceo ciklus kako treba. Nadežda, kako su tvoje očekivanje? Pa, ja znam da svi očekuju od mene prvo mesto. Ja znam isto da ako se sa bilo čime drugim vratim kući, neću biti zadovoljna, ali to ništa ne mora da znači. Ja se nadam najboljim. Ja moram da pitam, to je svakako možda i onako pitanje nekog laika kad vidi džudistkinje. Je li to naporno za vas, ta sva bacanja i to? Mislim, ja znam sad koliko je to vama naporno i te pse pripreme, ali zašto si ti odlučila za džudo kao sport i kako? Da li je tebi uopšte naporno? Pa, meni se svidio trener. Tako sam završila na džudo. Moj brat je prvi počeo da trenira. Da li je naporno? Treninzi jesu. Bacanja, ljudi obično misle da bole kada padate puno, ali to nije istina. Tako da, mislim da ste na to mislili. Da li boli kad puno padate, to ne. Pa to sigurno, to svako pita. Kad pogleda kao laik, kad vidi kako se to pada, kao da li ovo boli, šta se dešava, kako, zašto. Ne, ne, ne. Samo su treninzi naporni. Vladimire, možemo da sigurno da na neki način i skrenemo pažnju koliko je džudo važan za samo odrastanje, samo razvijanje mladih ljudi. UNICEF je, čini mi se, ako se ne varam, zvanično izdao saopštenje negde od 7. do koje godine, ajde, ako se ne varam? Od 7. do 70. Do 70. možemo tako. Da je dobro za razvijanje svih. Da, i tekako. Nije samo, ne samo fizičke sposobnosti, nego mi, džudisti, su uglavnom ne samo takmičari, nego i rekreativci koji se rekreativno bave i koji se uopšte bave džudom, dobri ljudi. To jest, moralna načela koje se usađuju u našem sportu su od velike važnosti za društvo. Tako da, džudo je, to je slogan Evropskoj džudo unije, više od sporta.
Kakva je trenutna situacija što se tiče džuda u Srbiji? Evo, recimo, što se tiče ženskog džuda, pošto ste vi tu u... Pa u odnosu na neki prethodni period, sad zadnjih nekoliko godina, jako dobra, mislim, nama ne fali ništa. To jest, nadežda i za njene pripreme i za njene takmičenje ne fali ništa. Sve smo imali, sve što smo hteli, što smo planirali, što ceo naš program je u potpunosti plaćen i ja stvarno više ne razmišljam o tim stvarima. Samo razmišljam kako i što bolje je da se ona pripremi za velika takmičenja. Nadežda i za kraj, kakvi su tvoji planovi za judo karijeru? Gde vidiš sebe? Je li cilj, kao i svako judiste, olimpijska medalja? Da, olimpijska zlatna medalja. Olimpijska zlatna medalja. Nećemo pričati ni manje više, samo zlata, tako? Da. Hvala vam oboma, hvala vam na izvojno vremenu. Hvala vam. Putujte sada u Karataš, je li tako? Srećan put, želim eto i da fino trenirate i pripremite se za evropsko prvenstvo, pa eto sa zlatom da dođete ovdje u jutarnji program. Potrudit ću. Hvala vam i srećan put. Hvala.